sipam u posudu 3 decilitra tople vode. Dodaću jednu kašikicu šećera i jednu kašikicu soli i jedan prašak za pecivo. To ću dobro izmešati. Kad sam izmešala, dodajem jednu i po kašiku maslinovog ulja. Postepeno ću sipati oko pola kilograma brašna. Dodajem još brašna da zamesimo testo. Testo sam dobro izradila i sad ga ostavljam da se odmori 15 minuta. Dok se testo odmara, seckam jednu manju glavicu slatkog kupusa. Seckam jednu šargarepu na kolutove. Sad seckam jednu crvenu svežu papriku. U iseckani kupus sipaću soli i izgnječiću ga rukama. Kupus je izgnečen i ostavljam ga sa strane. Iseckaću i jedan pravi luk sitni. U tiganj sipam 50 ml ulja. Eto tako da pokrije dno tiganja. Pa tu dodajem iseckanu papriku, šargarepu i praziluk. I to ću malo prodinstati. Povrće ću dinstati nekoliko minuta. Sad dodajem iseckani kupus. Kupus je već posoljen, ali ja ću sad dodati još malo soli.
i dodat ću bibera. Sve ću ovo izmešati i poklopiti da se dinta jedno 5-6 minuta. U povrće ću dodati i mladog seckanog luka, dva struka sam isekla. Pil se izdisao i sada dodajem malo aleve paprike. Pa ću to sve dobro sjediniti. Dok se fil hladi, sad ću ovo testo malo premesiti i podelit ću ga na dva dela. Pravit ćemo dva rolata. Jedno testo, sad ćemo i ovo drugo malo izraditi. Evo. Testo razvlačim oplagijom. Koru sam razvukla i sad stavljam fil od povrća. Preko povrća dodajem origano. Sad umotavamo rolat. Rolat sam stavila u plet na pek papir. Sad ću i drugi rolat umotati na isti način. Rolate sam stavila u plet. Premazala sam ih pre toga maslinovim uljem. I sad ću ih malo zaseći. Čim se revna zagreje, stavljam ih da se peku. Inače, revnu sam uključila na 200 stepeni. Rolat sam u revni oko 30 minuta. Sad ću ga ostaviti da se ohladi, pa ću ga onda seći. Rolat sa slatkim kupusom je gotov. Predivno miriše.
Odlični su ukusi. Ako vam se video dopao, lajkujte i zapratite kanal da podržite moj rad. Hvala!